Predstavljamo vam novosadske momke za kojima se mnogi okreću. Modeli Milovan Đurović i Stefan Kolarski. Dobar dan svima. Pa da, eto, novo lice, dobro, novo staro lice, eto. Od svoje 8. godine se bavim modom, modelingom, manekenstvom, znači eto, sad 10 godina će biti. Osim što je model, Đurović može da se pohvali titulama mistera, ali i poslom u menadžmentu. Pa sve pomalo. Nisam se ja nikada usredsređivao na jednu stvar konkretno, jer mislim da sve to ide u paketu. Stefan nam je ispričao i svoju priču o tome kako se zainteresovao baš za posao modela. Prva stvar, pa kad sam imao 8 godina, ja sam video reklamu na televiziji, ja sam rekao roditeljima da je planiram, oni su meni rekli kao, otkud ti sad u tome? Ja rekao, pa ne znam, eto, privlači me i imam želju da probam. I kad sam probao, to je sve krenulo tako malo dečije, pa sam onda napravio pauzu 2-3 godine i onda sam nastavio baš ozbiljno sa time i evo sada se radi. Sama titula mistera znači mnogo, kako sama potvrda lepote, tako i uspeha. Pa jako značajne, donele su mi puno toga u životu, tako da ću sada videti, već prolazi taj neki period, dolaze neke godine u kojima možda nije više vreme baviti se manekenstvom, ali tako dolaze neki novi ljudi, neke nove generacije, neka nova lica, pošto oni koji su stalno tu prisutni, oni se nekako troše na neki način. Ipak, novac ne znači mnogo u odnosu na status koji Kolarski želi da ima. Pa, ne znam, što se mene lično tiče, meni je više do statusa, do novca. U Srbiji novca realno nema. Jako slabo u inostranstvu je to dosta razvijena industrija i dosta novca se obrće i mnogo novca zarađuju i modeli, i kreatori, i skauti, svi. Milovan kao iskusniji, Stefanu savjetuje da se oproba van granica Srbije. Pa, pošto se ja nikada nisam usredsređivao na Srbiju, pošto što se tiče manekenstva i opšte da čovek može sam svojom upornošću i svojom ambicioznošću nešto da stvori u Srbiji, jako teško. Znamo da je, kako je Srbija stanju protekle 20 godina i da to jednostavno, nažalost, oslikava neku naprslinu u našem društvu, ali ko ima jako ambiciju, stvarno, i ko želi da uspe u životu, ja mislim da će taj naći pravi put, tako da sam ja pronašao i ja go stvarujem. Pa ne znam, ali ja mogu reći u svoje ime. U Srbiji konkretno za mene nema posla, pošto u Srbiji vlada realno lobby jedan, vrlo jak lobby, to jest lobby prijateljstva i gej lobby. A pošto mene tu ne interesuje uopšte, ja se u Srbiji ne bavim, nemam neke. Počeo sam ovde, sarađivao sam sa dva najpopularnija fotografa estradna, ali tu sam stavio tačku i krenuo sam putem inostranstva. Evo, upravo sledeće nedelje putujem za Pariz, tamo imam 3 fotografisanja sa 2 različita fotografa. Sam se trudim, eto, nijedna agencija iz Srbije ne stoji iza mene, iz Beograda.